moja kuća, da je sreće da jeste. Nismo u Švajcarskoj, nismo ni u Austriji. Pomoljski kraj, od većih mesta, najbliže je Kučevo. Poznato, naravno, po Đorđu Marjanoviću, Zvorinka Milošević, Stevan Rajičković i tako dalje. Oni vjerojatno nisu tu. Oni su u Švajcarskoj ili Austriji, a možda i u Nemačkoj. A mi smo došli danas ovde da se pozabavimo ljudima koji su ostali i ozbiljno se bave. Što ovčarstvom, a neki, boga mi, i pčelarstvom. A kako će to da izgleda? Pa gledajte u narednih pola sata. Homoljski kraj na istoku naše zemlje prostire se na oko 760 kvadratnih kilometara i okružen je planinama sa svih strana. Najpoznatije su Homoljske planine sa nadmorskom visinom od 940 metara, a tu su reke Pek, Mlava i Resava. Na jugu je planina Beljanica sa jedinstvenim blagom Srbije, prašumom Vinatovačom. Jedinom prašumom te vrste u našoj zemlji i ovom delu Evrope. U vreme Miloša Obrenovića govorilo se u Homolje ne idi bez nevolje. Za one koji su ovde želeli da pobegnu i sakriju se od neprijatelja. Ovo govori o nekadašnjoj nepristupačnosti ovog kraja, ali i o očuvanosti i netaknutosti prirode. Strmo, zeleno, mirno, obavijeno vlaškom magijom, mistično, uzbudljivo, plodno, bujno i živo. A kako i ne bi bilo kad su ovde živeli Iliri, Tračani, Kelti, Rimljani, Goti, Turci, Srbi i mnogi, mnogi drugi. Raslo mi je badem drvo, tanko, visoko. Vladane, ovo nije badem, ovo je lešnik. Ili ima neka pesma o lešniku možda? Nema, ali pošto je badem drvo, možemo da odemo tamo. Na kraju imamo i jedno badem drvo. Zapatio se jedan badem. Da se ispuni želja. Ko voli, nek izvoli. Dobro. Vladan Kostić iz Rabrova. Sad neko bi rekao iz Rabrova. Mora bi ima malo afiniteta i prema glumi, jer čuvena Žanka Stokić, najpoznatija gospođa ministarka, kažu da je Branislav Mušić baš za nju pisao tu ulogu, je iz Rabrova. Vlada, ne su se bavili glumom u mladosti ili glumite ceo život? Ne. Samo dok sam bio momak mlad. Samo dok sam bio mlad. Sad, ozbiljno, ozbiljne godine. Ozbiljne godine. I te ozbiljne godine traži, lešnik konkretno, traži ozbiljnog čoveka. Mora da bude najozbiljniji što može. Dobro, znači hektar površine. Hektar površine. Koliko je tu zasada? To je 500 voćki. Opa, bata. 500 voćki, međuredni razmak 4,5 metra, u redu 4. Tako da, ne bi ja ništa menjao. Tako izgleda, ne bi ni ja ništa da vam sad sugerišem da menjate. Kažete mi, ovo radite sami, sa suprugom? Samo supruga i ja. Dobro. Podmladak je svako na svom mestu. Dobro. Stariji u Engleskoj, mlađi u Beogradu, ali i on je strani plaćenik. I on radi za ove Amerikance, tako da njih samo da prisilimo da dođu ovde da vide. Znači, honorar se deli na dva dela, znači supruga vi podelite i... Da, meni uglavnom financije, a njoj sve ostalo. Ili može se živjeti od lešnika? Koliko je lešnik zahtevna biljka, kultura? U lešniku, znači to voćarstvo, tu moraš da budeš angažovan, ako želiš da imaš ovako jedno malo voće, moraš da budeš jedno 250 dana u godini. Opa, bata. Znači, to nije posadio, se očekao. Znači, ima obrada, ima hemijska zaštita. Znači, u takozvanom normalnom vremenu, kao što je bila koliko toliko ova godina, tri prskanja. Dobro. Ako je neželjeni gost grad, onda idemo odmah da probamo da zalečimo, ali od te godine nema ništa. A jazavac, hoće onda se prišunja? Jazavac... Pošto ovde nam je magistrala, a ovamo idemo u polje, imamo 11 redova, a ovo 11 njihov je. Častili ste. Šta da im ja radim, ja To mu dođe kao neki reket u stvari.
Pa je, za vas da reketira? Jedan od reketaša. Dobro. Evo, sad smo, znači, decembar je mesec. Juče je bila kiša, pa čas toplo, čas hladno. Kako to prija lešniku ili mu ne prija? Evo, vidimo, ovo ste malo pre rekli. Ovo je tučak, je tako? Tučak je... Tučak je... mora da ima crven cvet. Sad ovde ne možemo da ga nađemo, ali sad ćemo da ga nađemo. Samo idemo gde nam je tučak. Evo ga. Hoćete, molim vas, da, znači, ovo je tučak? To je ženski cvet, tu ovaj bude, ako preživi sve pogode ili nepogode, tu bude grozd. Znači, tu je rod. Resa, resica, kad se otvori, ona za krajem ovog meseca ima da bude prilično veća i počinje da rasipa polenov prah, a polenov prah padne na vrh tučka i tu imamo plod. Deto, za ovaj odgovor, petica iz biologije, ako ste zapamtili što kaže... Da, deda Vladan. Deda Vladan. Nećemo više da budemo neozbiljni, bit ćemo ozbiljni nego što treba. Znači, to je do lešnika? To je fiziologija. To je do lešnika. A do vremenskih pogoda i nepogoda, bilo bi dobro da sad bude hladnije nego što jeste, jer ispada da nije vegetacija ni prestala da, da radi zbog tih temperatura. Sad, nekom je lepo, njemu jeste lepo, ali ne zna on. Meni ne valja, jer neću da imam, sumnjam da neću da imam adekvatan rod. A šta je mera? Koliko bi trebalo da... Pokazuje, znači, prošle vegetacije, pokazuje da može da ima 10 kg u ljusci po stablu, što ukupno daje pola vagona ili 5000 ili 5 tona. Za ovu površinu ja ne bi bio zadovoljan, čak mogu da potpišem da bude 4000, ali neka bude konstanta. A on je voćka, odnosno ona, pošto je rod lešnik, a leska je voćka, ona otprilike sad u zenicu, znači dosegla je vrhunac roda i tako bez ikakvih problema 50 godina drži tu konstantu. Posle toga, kad ja vidim da ne, 62 sad i 50, sa 112 ću početi da malo proređujem krunu, da ga izazovem da on... I onda sledeći put povodom tim se vidimo za 50 godina, a pre toga uvek ponekad. Uvijek ponekad. E sad, lešnik se ne bere, ne trese se, on se usisava, je sad dobro? Da, on se kupi, znači kad je zreo, on otpadne, evo jedan koji je nije pokupljen, evo ga plod. Dobro. Znači, tu... Ima ti bio onaj uzorak u džepu? Da. Molim lepo, da se vidi, lešnik je transparentna biljčica. Voćkica. Evo, jedan se čak i obliznio. Dva komada. I ovdje ovako solo. Znači, on se usisava. Ili ko neće da usisava, može lepo sedne i kupi oprimat rukama. Manuelac neki. Manuel. Dobro. Da li ovaj... Samo lešnik, znači ništa, neke šljive, jabuke? Ne. Je li nešto i pravite ili... Za sad smo samo, ima krckalica koja polomi ljusku, duvalica koja razdvoji ljusku od jezgra i jezgro se nudi tržištu pomoću raznih kanalića. Ove godine je oko 1000 dinara kilogram. Je to dobra cena? Pa... Su i orasi tu negde? Uglavnom da. Uglavnom da. Ovima koji prodaju, ja uvek malo. Ovima koji kupuju, uvek mnogo. On, kraj. Što kupujete? Kako mnogo, čovjek? Vidite koje se operacije mora da još gleda u nebo, pa gleda u zemlju. Da li će jazava, da li će bubica? Pa Dunav osiguranje. Znači sve to mora da prođe? Ne, pa ja sam osigurao ove godine rizik od grada. Dobro. I bio sam onako miran što se toga tiče, mada ne valja. Kad padne ovaj grad, onda ima posledica i te iduće godine.
jer sve te male grančice ili vrh grančica su rodne. Kad se to polomi, mora sad čekamo da se obnovi, znači jednu godinu samo kosimo i vodu nosimo, a nema prinosa. Pa, nema prinosa. A šta je miši uvo? Miši uvo je list u razvoju. I sad, na primjer, da ste mlađi, ono momak, pa kažete devojci, dođu ti pokažem miši je uvo, kako izgleda. Pa ne, pa dođi da ti da vidiš, bija, to moraš izbliza. Bija, ali kako zove, ali nekako, ne znam šta će na to da kaže šef. Ova što je već pala na miši je uvo. Šef. Onomar, što bi rekli. Šef. Dobro, pa da ne, bilo je zadovoljstvo. Okruženost planinama u homoljskim krajevima čini idealne uslove za proizvodnju meda. Homoljske livade i pašnjaci obiluju lekovitim i medonosnim biljem, a homoljski med je nacionalni brend Srbije jer spada u proizvode sa zaštićenim geografskim poreklom u našoj zemlji. Zato ga i zovu tečno zlato. Dragoslav Milić ovdašnji. Dragoslave, po outfitu bi rekli, baviš se ovčarstvom jer ovo je runo ovčije, tako? Tako. I ovo na glavi. Ali tu su i košnice, bavi se i pčelarstvom. I rimuje se ovčarstvo, pčelarstvo. Ovo je homoljski kraj. Tako. Stigla zima na vreme ili... Stigla zima, polje pobelelo. Ko je ovo nadmorska visina? Negde oko 650 metara je ovdje gdje su mi pčela. Dobro. Je li to pčelama onako, da kažemo, prija? Pa prija, jer trebaju i one u zimskom periodu da odmaraju. Odgovara i njima sneg i malo niske temperature da naprave tu pauzu, da Dobro. Se spreme, što kaže, za sljedeću akciju, za sljedeću sezonu. Ovaj kamen za kupus iskoristio sad i da pokriješ pčele, da ih ne oduva vetar, tako? Tako je, da. U stvari, on štiti da ne bi vetar skinuo poklopce sa pčela, jer ovo je brdsko-planinski kraj. Jaki su vetrovi ovdje, ponekad košava ume i košnice, u stvari poklopce da skine sa košnice, onda morali smo da Dobro. To malo na neki način osiguramo. Iskustvo. Jer u zimskom periodu kad se desi da košava skine poklopac, onda sneg ide direktno na pčele, što im ne odgovara baš toliko. Nisu sklone pčele tim zimskim sportovima, skijanje, sankanje, bob dvoset? Da, nisu navikli na skijanje. Dobro, kaži mi, kakva je ova godina bila što se tiče meda? U našem delu ovdje je veoma loša. Što? Namestilo se nekako, što kažu, sve oni nepovoljni uslovi, ali... A šta je to nepovoljno, za primjer, za pčelarstvo? Pa, šta se tu desi? Šta? Velika kiša ili velika suša. A, to li je. Znači, i jedno i drugo, ako je u nekim preteranim količinama, nije pogodno za pčele. Znači, za pčele je najbolje da to bude ono neko idealno vreme, da bude i sunčanih dana. Najbolje bi bilo ako mogu noći da budu kišne, ali... Preko dana da bude sunčano. Da, redko kad se to... Livatski, Bagremov, ali vidio sam i Hajdučki. Kakav je taj Hajdučki? U našem kraju imamo takozvani Hajdučki med, to je od nekada nasleđeno od naših starih. A radi se o medu koji se ne odvaja po vrstama, znači tu ima i Bagremovog, i Livatskog, i Lipe. Od svega pomalo. 3 u 1, što bi rekao. 3, 4 u 1. Dobro. I to su naši nekad zvali hajdučki med. U stvari to je otprilike taj med što se nalazio po bukovim šupljinama, po šumama, po planinama, što su pčele skupile. I hajduci, što kažu na kraju leta, gdje su znali da ima meda, ima Dobro. Pčela, oni su tamo te bukve otvarali, vadili med i zato... je dobio taj med, takozvani hajdučki med. Dobro, ali praviš i ove afrodizijake, sipaš malo unutra orasi? Pa da, da. Orah i med, kažu da... Sasvim prirodno. Sasvim prirodno, bravo. Dobro, kaži mi, ti to i izlažeš, nešto si pominjao, eko, kako si rekao? Radimo na tome da uđemo u tu eko proizvodnju. Dobro. Vidjet ćemo da li ćemo uspjeti, kako ćemo, šta ćemo. Onda i mogu to i da se izvozi, ali tako? Tako je, da. Dobro. Kaži mi, od ovih živuljki divljih,
gde je med, su tu i mečke ili nisu, jesu? Pa nismo ih viđali, ali priča se da ih ima. Ima. Ovo, divlje svinje, vukovi, srdaći, toga ima ko hoće. Da, da, tako. Dobro. Kaži mi, ovčarstvom ste verovatno porodično se prvo počeli da se bavite, pa je onda pčelarstvo uletelo ili... Da, baš tako. Prvo ovčarstvo. Baš tako. Prvo je bilo, u stvari ovčarstvo je bilo od davnina, a pčelarstvo smo krenuli negde 88. godine. Dobro. Pošto je moj deda po majci bio pčelar i ja sam od njega na neki način ušao u, da kažem, u te pčelarske staze i eto, nastavio dalje. A koji je deda bio solunac? Solunac je bio deda po ocu. Znači Milić. Milić Paun. Paun, Milić Paun. I šta je Milić Paun? Sad, ja sam to probao, vi ne možda probati da hoćete. Dimljeni ovči sir. Dimljeni ovči kačkavalj. Kačkavalj. Znači, to je video tamo od Grka. Tamo negde, doneo recepturu ovde. Tako je. Ti kao unuk kreota da ne iskoristiš dedino predznanje i... Počeo se baviš i time, pa, tako? Prvo su to moji roditelji radili, jer ja sam u to vreme, što kažu, 70 nekih godina... Bio švrće, dobro. Da, dobro. Tako. I svidelo mi se, iskreno da kažem, i ukus, i miris, sve to, i onda nastavili smo to. M, zanimljiv proizvod, M nam ne treba neka posebna ambalaža, znači to je... polusuo, može, što naši kažu, i na tavanu da stoji bez ičega. Jednostavno, sasvim prirodno. Dobro. E sad, reci mi, Dragoslave, one su na otvorenom preko dana, noću u toru, tako ili... Da, noću su u toru, a na otvorenom su, što kažu, malte ne uvek, osim kad zapadne sneg. Ali iskorišćavamo svaki pogodan trenutak. Evo vidite i sada da imamo pomalo snega, a mi smo njih ipak pustili na ispašu. Ipak je ispaša, što kažu, ono sasvim prirodno je, yes. Sasvim prirodno. Yes. Dobro, njima ova zima ne smeta, nije ovo strašno, znači... Ne, ne, nije. Dobro. Na vikve one i na gore uslove. Jesu. E, reci mi samo, što je sad cena ove vune potpuno ono pala? Malte ne sad, ono, ljudi gledaju da se toga ratosilju daju iza džabe. Pa vuna je sad, što kažu, totalno u bezcenje. Zašto? Nema nikakvog otkupa, šta je, kako je, verujte, ne znam. Dobro, ti to još bi, ono nosiš, dobro. To ovaj... bi trebali neki nadležni da se pitaju pa, zašto je vuna zapostavljena, s obzirom da se zna da je vuna najbolji prirodni, što kažu, izolator, izolacija. Yes. Leti ladi, a zimi greje. Tako je. Pa da. Nemo zato, kad... zato je ja nosim šubaru iz bezbednosnih razloga. Sjajno. Dobro. Da sačuva ono malo lečka što ima u glavi. Dobro. Korona nije stigla u ove krajeve? Pa Bogu hvala, za sada nije. Dobro. Kaži mi sad, dobro, gde su ovce, tu su i vukovi, jer se spuštaju, uđu... Da, dešava se. Ali ograđeno je, nije ovaj... Da, da, dešava se da se spuštaju prave ponekad štetu, ali mora da, što kažu, razumemo da i oni od nečega mora da žive. Sve je to sasvim prirodno. Kad hoćeš da živiš u prirodi, mora da se uklopiš i sa njenim uslovima, što kažu. Sve je to na neki način jedan prirodni krug. Dobro, a je li ih leti teraš na neku ispašu sad onda malo dalje? Da, imamo i ispaše koje su malo udaljenije od domaćinstva. To iskorišćavamo u toku letnjeg perioda. Idemo sa njima na ispaši. Pasu tamo, što naši kažu, čajevene, pasu čajeve. Trave. Znači, na čajevima su. I zato imamo kvalitetno mleko, kvalitetan sir i kvalitetan ovčji kačkavalj. Plus, što je najbitnije, kvalitetno jagnjeće homoljsko meso. Nemoj pošla mi voda na usta, nemoj, molim te, Dragoslave, malo se onako prosto oprostite, kontroliš. Oprostite, izvinite. Pa nema smisla, mislim sad oni kako tamo sad, pored ovih svojih malih ekrana. Dobro, pa izvolite, dojste, nije ovo daleko. Beograd, Homolje, koliko? Negde oko 150 km, tako da izvolite, od 1. maja vam stojimo na raspolaganju. Od Marališta ovo, tako, tu su bungalovi, tako tu je... Da. Dobro. Od 1. maja dođite kod nas da provedete vikend. Ravnište. Ravnište. Ravnište, bez A. Da. Ovo drugo A. Dođite kod nas da provedete vikend, godišnji odmor, da vas ujutru budi crkut ptica umjesto buke automobila. Jao, to mi nedostaje. Pa da.
Da mladost nije ludost dokazuju mladi koji biraju da ostanu i započnu svoj put u opštini Kučevo. Ovo mesto poznato je još od rimskog doba kada se zvalo Goduskum. Sredinom 13. veka prvi put se pominje ime Kučevo, da bi 1282. godine kralj Milutin pripojio ovaj kraj Srpskoj kraljevini i zadržao ime. A kako je Kučevo uspelo da zadrži mlade? Vladimir Vlku, Kučevo nam je gde? Tamo. Baš tako. Požarevac preko puta, a mi smo ovde u epicentru, kako se zove mesto? Crpce. Dobro. E, je tako mlad, a bavi se ovčarstvom, nema zezanja. Je li to osnovno zanimanje ili još nešto jes, radiš? Jeste, osnovno zanimanje, znači dobro. I ratarstvo uz ovčarstvo. Dobro. Da. Koliko godina imaš ako nije tajna? 26 godina. Tako izgledaš. I jesu to najbolje godine sad za ovo? Pa ja mislim da jesu za ovaj početak najbolje. Jel ti to neko rekao? Jel to bilo ono, jel pa, neko uslovio da mora time da se ne, baviš? Ne, to je ti si to želeo? Da, da, znači, moja. Dobrovoljno si ušao u ovčarstvo. Da, da, baš tako. I kako ti to izgleda sad? Pa za sada čini mi se da će biti kako treba i da će biti sve u redu, mislim. Ovo je početak, trudit ćemo se da povećamo broj grla i da koliko za sad ima? Za sad ima 50 ovaca, znači 30 odraslih ovaca i 20 mladih koje tek treba da budu da stignu za priplod. Ovan jedan? Ovan je za sada jedan. Jel će moći da postigne, mislim? Pa moći će moći. Izazov za njega, a? Naravno, morat će, nema tu. Nije agresivan? Trudi se, ne, nije. Hoće na voditelje da udari, ali pa, dobro, na gazu sad, neće. Da, sigurno, da. Dobro, kaži mi, čekaj, koja je to rasa? To je sjenička pramenka. Sjenička pramenka, njoj ovaj podneblje odgovara? Pa, odgovara, znači ovde, naš kraj ovde najviše odgovara. To je najotpornija ovca i tako da za ovde za nas je ubedljivo najbolje. Preko zime, sad je zima. Da, zimi. Malo... Zimi su ovce u štali. U štali, ali evo i da, na otvorenom. Da, pa sad do god je lepo vreme, one su ovako na otvorenom ovde. Pa dobro, imaju ove... Na paši su, da. Imaju džemeliće, nije da su nije im ošišan. Da. E sad, šta sad, pretpostavljam, jaganjci, meso, mleko, da. Pa neki sirevi, nešto? Da, naravno, proizvodit će se iduće godine, planiramo da uđemo u proizvodnju sira. Naravno i mesa, isto tako, priplodnog materijala, pošto su ovce izuzetno dobre genetike, sa Sjenice, sa Peštera su ovce. I pasu ovu travu. I pasu da ovu travu ovde. Mahom ih hranimo, znači jedu našu hranu koju mi proizvodimo i koncentrat i dodajemo samo malo, ali uglavnom je naša hrana, znači to... Dobro, neke subvencije, ali ima toga? Pa, nadamo se da će ih biti. A to bi trebalo da bude da, dobro? Da, trebalo bi znači... da ih bude da se isplati. Za sada je sve uloženo iz sopstvenih sredstava. Je se bavio neku familiju ranije, pa si od njih to pokupio? Pa oni su, da, radili su, ali uglavnom ovo sad uzbiljnije ovako sam ja ušao u tu proizvodnju, ja i supruga. E te supruga uslovila kad se udala da mora da se baviš nečim konkretnim kao što je ovčarstvo? Pa dobro, to si bio momak i što se zezo do sad, to je jedno. To je od sad, moliš u lepo. Da, dobro. E te ponekad i tasto pomene ako se malo zaboraviš? Kako kad. Znači pomažu svi? Svi su uključeni, cijela porodica je uključena u ovu proizvodnju i eto tako. Za sad 50, koliko za to sad planiraš da do godine pa, ili već? Iduće godine ćemo sigurno ići do 100 ovaca i zadalje ćemo vidjeti kako uplanuje jedan objekat da se izgradi. Aha, znači mora da se nadamo proširi. Nadamo se da će i država da nam pomogne. Hoće, pa evo gledaju sad oni, pazi. Sad te merkaju, gledaju i kažu da uložimo ovog momka, do simpatičanje, hoćemo. Dobro, mislim, drago mi je da si mlad, da ste mladi i da se hvataš u koštac sa nečim što stvarno iziskuje, znači traži vreme, da se posvetiš samo tome. Jeste. Dobro. Veliki rad, trud i odricanje, iskreno. Ostajem ovde. Nikad. Supruga te podržala? Jeste, podržala me 100%. Nikad nije nas privlačilo inostranstvo i to. Ba, rešili smo da ostanemo na dedovini ovde. I... Ostajte ovde, sunce tuđeg neba neće vas grijati, ko što se ovo ovde grije, a Boga mi i mije. I lepo je kad si, što kažeš, na dedovini i da se zajedno, znači zajedničkim snagama tome posvetite. Svaka ti čast i na hrabrosti. Jer ipak tako mlad da se upustiš ovako nešto i jedva čekamo da vidimo to, znači, na šta ćeš da se prezentiš, da će bude to, znači, mlečni proizvodi, meso ili sve, i meso i mleko i... I meso i mleko, znači. Dobro, znači onda tu moraš i da praviš i prosto i tu sad traži neke male mlekarice ili kako to već, gde je muža, gde je da se pazi. Da, naravno, da, sve je tu u planu, mislim, ako bude išlo sve kako treba. Komšija, ovaj tvoj god, da smo bili kod njega, pravi dimljeni kačkavalj. Da, da. Veruj mi, probali smo, odlično, tako da možda ti pomeriš
kočić pa napraviš nešto sa tvoje. Pa možda ćemo, da. Iz, neka receptura. Da, da, naravno. Mislim, nikad se ne zna. Nadam se da će nešto, da dođe nešto novo. I znači, za sad 50 do godine kažeš stotinak i tu će da stanete. Pa ne, nećemo. Staćemo sigurno ako se ne bude menjalo ništa ovde. A ako bude išlo sve kako treba, prodaja, plasman, naravno da ćemo se širiti i dalje. Konsultacije neke sa nekom veterinarskom službom? Da, da, imamo, sarađujemo sa veterinarskom. Vidim, imaju ono pušima, su obeležene, da, tako? Sve ovce dobro, su matičene, imaju matičene papire, pedigre, sve, znači, po PS-u. Dobro, dobro. A od te prehrane, što ti kažeš, je to nešto isto ti se time baviš ili to da, se da, kupuje, to je neka... Ne, bavimo se ratarstvom, obrađujemo 30 hektara zemlje. Kako, i 30 hektara? I ovce. Čekaj, se klonirate, sve, koliko znači ima tebe? Ne pitajte me. Ti si jedan ili ste u tri primarka ima? Ne, morat ću da se klonirati. Moraš, krajnje vreme. Morat ću sigurno. Ali videli smo i suprugu, slobodno i nju kloniraj. Ipak ako ste u paru, da bude ono tri naravno, para vas, pa da... Baš tako. Znači, stižeš i zemlju da obrađuješ i... Mora, pa ne može, ratarstvo mladi, bez stočarstva. Vidiš to po kafićima i na mobilnim telefonima. Gledaj čovjek šta radi. Sve stiže. I stigu da se oženi još. I još da duplira ovo, pa da bude do godine duplo više. Ne znam samo šta... da nam država pomogne, ništa dobro, više. Dobro, pa država sad ako... To je, mislim, to je najvažnija stvar. Da. Mi smo te promovisali, sad oni će da te podrže. Nadamo i se. Mi bi volili da pratimo, pa Bože zdravlja, do godine da vidimo dok ste stigli, šta, kako. Ili ima nešto da ti nisam pitao da bi ti ono hteo da kažeš, pa, da poručiš nešto? Ne, mislim mogu da kažem, mladi, da se orijentišu na ovako nešto i da znači, dođu na sela. Isplati se, pa isplati se uz veliki rad, trud, odricanje, isplati se, svaki posao se isplati. Čuvene legende homoljskog kraja kažu da se ovde nalazi zakopano blago. Za zlatom su tragali rimski carevi, Vizantijci u 4. veku, Ugari u 13. posle toga Turci i lokalni hajduci, a blaga nigde. Neki kažu da ga je progutala planina, drugi pak veruju da će ih vodeni duh Tartor odvesti do njega. Međutim, meni je posle ove avanture potpuno jasno da blago uopšte nije skriveno, jer blago Homolja nije zlato, već ova netaknuta priroda. Šume, pašnjaci, cvrkut ptica, vazduh, čisti vodotokovi i mineralne vode vredniji su od suvog zlata i rudnika na ovom svetu. Ljudi, toliko od nas za danas. Malo baci samo Šenkića ovde na ova drva da vide ljudi. Ovde su zime oštre i dugo traju. A kad se ušuškaš u ovakve kuće, nekako i ta zima prođe. Mogao sam se oženim ovde, ali mladost, ludost. Vezao sam se tamo za neki drugi kraj. Ali dobro, nikad nije kasno. Vidimo se.